Godina koja je za nama i pandemija koronavirusa potpuno su promenili pristup obrazovanju jer se kompletna nastava na svim nivoima odvijala putem interneta. Konferencija za bolje obrazovanje preuzmi inicijativu u Nišu bila je prilika da se razmeni iskustva i nauči nešto novo. Naše obrazovanje mora da uđe u 21. vek. To podrazumeva digitalizaciju čak i kada ona nije neophodna kao što je bila tokom pandemije. Mislim da je ovo bilo jedno jako teško, ali s druge strane jako poučno iskustvo iz koga moramo da povučemo lekcije kako bismo, nadamo se, svi 1. septembra imali ne samo običnu, nego digitalniju školsku godinu u svim školama u Srbiji. S druge strane, moramo najzad da shvatimo da je podela na predmete nešto što je prevaziđeno, da možemo da koristimo moderne pristupe nastavi i o tome ćemo danas imati jako puno reči. I isto tako moramo shvatiti da podrška edukatorima, nastavnicima, ljudima koji se bave obrazovanjem je zapravo nešto bez čega ne možemo da izgradimo bolji sistem obrazovanja. Profesori su preko noći uskočili u neku ulogu koja možda nije prirodno bliska. Moram reći da se dobro snalazi i dobro drže uzimajući obzir okolnosti, ali isto tako mi kao društvo i svaki segment ovog društva, ne mislim samo na institucije i obrazovanje, sistemsko obrazovanje u tom smislu, nego bilo ko od nas kome je ova tema važna, mora da bude podrška našim nastavnicima i profesorima, neko rame za oslonac, da im pomognemo ako bilo koju teškoću imaju u prelasku na digitalne kanale, da im tu budemo pri ruci. Nove tehnologije pokazale su se od koristi i na samoj konferenciji. Učesnicima se online obratio ministar obrazovanja. Da, korona nas je sve zatekla i da, nismo bili u potpunosti spremni na online obrazovanje, ali u roku od nekoliko dana, zahvaljujući svim našim kapacitetima, snažnom voljom i motivacijom, brzo smo se prebacili na Teams, Google učionicu, Moodle, javni servis i nastava je krenula. Neki nastavnici, neki učenici nisu imali tehnologiju za praćenje nastave. Uspevali smo i kao država i u saradnji sa partnerima da to nadomestimo. Neki nastavnici, neki učenici su brže ili sporije hvatali se u koštac sa digitalizacijom. Odmah smo pristupili obukama od kojih ne odustajemo. Obrazovanje nije nikakav eksperiment i ne smemo se igrati sa tim. Ono je temelj naše budućnosti i najveća investicija u našu decu. I baš zato ponavljam po ko zna koji put da sam zahvalan svakom učesniku u prosveti na postignutim rezultatima. Skup u organizaciji udruženja Naučimo iz Niša okupio je 100 edukatora iz čitave Srbije. Podršku organizaciji pružili su udruženje Propulsion i Američka agencija za međunarodni razvoj u okviru programa Nova pismenost, zatim Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, Naučno-tehnološki park i Obrazovni kreativni centar iz Bora.